Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli na svečano otvaranje izložbe Šaltir knjiga Starosavna. I najpre da kažem nekoliko reči o samom naslovu izložbe. Naime, kao što znate, psalmi, po kojima je Psaltir dobio ime, se pripisuju caru Davidu, naravno nisu samo njegove, ima i njegovog sina Solomona, braće Koreje i tako dalje, ali se uglavnom pripisuju caru Davidu, koji je živo 11. vek pre Hrista. Dakle, uz Ilijadu i Odiseju, to je nešto najstarije na čemu je ova naša najstariji spisi poetski na kojima je ova naša civilizacija zapravo i zasnovana. I ne može zaista danas neko da kaže da se računa u obrazovnog čovjeka ako ne zna bar nekoliko psalama i ako nije čitao bar dva, tri pojanja, pevanja iz Ilijade i Odiseje. Ono što je interesantno, međutim, dakle, ne samo da je njihov starost psalama, odnosno psaltira kasnije kao knjige važno, nego je to što su oni toliko inkorporirani u umetnost, u život zapravo savremenog čoveka, da mi to i ne znamo. I sad kad biste počeli da istražujete i da tražite gde sve možete da nađete psalme ili pojedine stihove psalamske u poeziji, u književnosti, u slikarstvu, evo ovde imamo u srednjevekovnom, da ne pričam, scene psalamske, vidi ste se verovatno začudili, kao što sam se i ja začudio kad sam počeo da tom pomalo istražujem, recimo u muzici, recimo, ajde sada na jedan taj primer, meni je to bilo jako interesantno, u disko muzici, jedno od najpopularnijih disko pesama, one čuvene Bonnie M, By the Rivers of Babylon, to je zapravo na rekama vavilonskim, dakle to oni pevaju psalam. I interesantno je bilo taj ritam koji oni pevaju, kako je veze ima sa, to je tužbolica, na rekama vavilonskim je tužbolica, a oni su to prepa, do duši im onaj jedan lagani uvod, a onda pevaju disko klasičnu pesmu sa jednom tužbolicom i potpuno su celu stvar izvrnuli, ne bi me čudilo da je to bilo sa nekom namerom. Ali eto, da ja sad ne dužim, pošto mi ovde pričamo o psalmima, mi ćemo prvo da čujemo dva psalma, 22. i 136. I Mila i Predrag će nam otpojati i naravno, pošto su psalmi u pitanju, da kažem samo još da psalo, mi smo psalme, oni su pisani izvorno na jevrejskom jeziku, ali smo ih mi preko grčkog primili, odnosno grčkog prevoda, i psalam, grčka reč psalo znači okidati žice, trzati, ovo što će Predrag večera sada radi, ali pre nego što oni krenu da ih pozdravimo jednim aplauzom. Izvolite mi. Prvo 22. je li tako?
svoga radi. Zamislimo da je tako baš saltir uz koji je car David
pojao i izgledao i da čujemo sad 136. psalam, koji se vrlo često peva u crkvama za temnicama. Gospod.
Slavite Boga nebesnoga, Aliluja. Nebeska muzika. Nebeska muzika. Ja namerno u uvodnom, kratkom uvodnom slovu nisam pomenuo koliko su psalmi prisutni u bogosluženju. Pretpostavljam da će otac Milan o tome nešto da kaže i da svečano otvori ovu našu skromnu izložbu i da se vratimo čitanju psaltira, to može samo da nam koristi, siguran sam. Oče Milan, neki god. Hvala poštovani direktore, dragi prijatelji, Rena, tako je, to imamo dete naše, dobro. Da se nadovežem, kaže, slavite Boga nebeskog, aliluja, to jeste poruka svetih knjiga, psaltira kao svoje vrsne pesmarice. Čuli smo da je psaltir, tako da ima tu i tužbalice, ima tu raznih tema. Car David ih je najviše pisao, a bio je u raznim stanjima i u žalosnim. I osjećao se jako nemoćan, i osjećao se jako silan. Ali u svakoj prilici je ispevao te trenutke i ta svoja stanja i svaki put ih vezao za Boga, za Tvorca. I stalno sve je pripisivao i predavao Bogu. Zato su oni svojevrsni molitvenik. Mi čitamo psalme i u stvari se molimo kroz njih. Tako je. Eto, od svog tog pesništva i religioznog i svetskog, psalmi su tu našli neko mesto u samome vrhu, ali našli su takvo mesto u vrhu zbog toga kako utiču na nas. A utiču tako što nas brane. I tako, eto, kroz razna stanja kroz koje prolazimo u životu, imamo ona jedna, ona teška stanja kada smo napadnuti nekim silama. Pa takva stanja zovemo đavo imanostima. Zlo nas je neko spopalo, ne možemo da ga opišemo, ne možemo da ga oslikamo, ne možemo, ali ga osjećamo. Takva stanja su najžalosnija stanja i tada se osjećamo jako nemoćno. I tada se pojavljuju psalmi kao lek. I tada se najviše koriste. A kao i svaki lek, nije loše da ga koristimo, psaltiri, psalmi i preventivno, svakako. Da ga koristimo u životu, kaže Sveti Jovan Zlatousti, da ne prođe dan da nismo pročitali psalme. Eto, to je savjet. Tako je veliki savjet. Toliko je to bitno, toliko je to važno. I psalmi su toliko zastupljeni u našim životima, zastupljeni su, evo, u bogosluženjima. Nema ni jednog, zaista. Koje god da uzmemo bogosluženje, ono najmanje i najkraće, do onih najdužih, bar jedan stih. Stihova je previše, jedan sam izdvojio. Ovih dana razmišljajući o ovoj večeri, a ima toliko poznatih, ima toliko koje bi rekao sa namerom, a ovo mi je došao onako, vidjet ćemo. Car David je bio i prorok, napisao je te psalme, kaže Sveti Vasilije Veliki, da su psalmi put u budućnost, da oni sada uzdižu nama našu sadašnjost i da su kajanje za prošlost. Obuhvataju sve, oni su sve, jesu tako. Kaže Sveti Patrijar Pavle, jeste. Kaže, kad si najslabiji, najjači si, kad si najjači, najslabiji si. Takav je bio David kada je, čini mi se, pisao svoje psalme. Ali je toga bio svestan. To je dobro. Oni nas uče, oni su jako poučni psalme. Evo, ja ću biti slobodan da pročitam ono nešto što sam rekao. Najlepše je o psalmima pevati, to sam rekao našim pevačima. I ovo je najbolje. Kako da pričaš o pesmi, pesmu pevaš. Kaže Sveti apostol Pavle da mi među sobom, verujući ljudi, hrišćani, kaže, treba da govorimo u himnama, pesmama i psalmima. I ja sam od mene tog se razmišljao kako to da govorim. Pa lepo, kao što nekad govorimo u replikama filmova, o replikama drugih pesama. Pa se razumemo, pa se tome divimo ili smejemo. E, tako, i kad govorimo među sobom u psalmima možemo tako da se hranimo i duhovno uzdišemo. Psalmi su tako najsnažnije izražavanje vere kroz pesmu. Jevreji su svoje najveće oduševljenje Bogom crpeli upravo iz psalama i oni su
pretočili, oni su se pretočili u hrišćanstvo, odmah iza kako smo se pojavili. Kao neizostavni deo svakoga bogosluženja, Sveti Jovan Zlatousti kaže, bolje da sunce prestane sijati, nego da se psalmi prestanu čitati. Psalmi su kao slika koja govori posmatraču najveće tajne o životu. Svako gledajući tu sliku vidi sopstveni život. Oni razotkrivaju bića čoveka u svim vremenima i svetovima i pružaju ruku spasenja svakom beznadežnom slučaju. Blaženi Augustin ih naziva Evanđeljem Isusa Hrista. Čitaju se i sada u ovom trenutku, stalno se čitaju, oni su kao pravilo, oni su kao zadatak i zapovest za nas. Evo, kaže se ti onda, prosto nemoj da prođe dan danis, to je zapovest, da ih nisi pročito, bar jednu katizmu mi smo ih podelili u delo, zbog lakšeg vođenja pravila. Danas oni se čitaju u hramovima, u domovima verujućih ljudi, čitamo ih večeras, evo, pevamo ih večeras, a najviše se čitaju, evo, u ovim svetosavskim danima, da pomenemo i svetosavsku našu tamo biser i riznicu na Kareji, centru Svete Gore, u isposnici Svetog Save. E, tamo je pravilo da se svaki dan pročitaju svih 50, 150, pardon, sada. Neko redovno monaško pravilo je da to se pročita za 7 dana, ali tamo mora svaki dan. I nije lako tamo opstajati i tamo današnji duhovnik je Nikodim, koji uspeva da, pored svih svojih potreba ljudskih i dnevnih i posetilaca, i da proizvede sebi hranu i da drži sve u redu u toj posmici, stiže da pročita i svaki dan ceo psalter. Nekada posetioci dođu, pa on ovde i kaže, čitaj odavde, dok su on tamo pozabavi nečim što je jako bitno, pa se vraća, tako da nastane. Neprestano čita. Kogod dođe da uđe, da se pokloni majici, mlekopitateljnici, ikoni, čudotvorni, ispred nje se čita psalter. Velika je čast, meni večera što sam ovde, što imam priliku, a velika mi je čast bila, sećam se, kada je on meni predao psalter da čita, tako, hvala mu, a on se moli neprestano, on je jedan od velikih duhovnika našeg vremena. Sveti Sava je, kažu, ovo iskopao udubljenje u podu, da bi stao, da ne bi slučajno seo ili legao, samo da bi čitao, da bi se molio, da bi psaltir izgovarao. Tako, eto, svi nas oni uče, dakle, koliko je to bitno. O njima je najljepše pevati, kao što rekao, pesma, pesmu i voli, i traži, najljepše se pesmom pesma razume, ali evo još jedne reči Svetog Vasilija Velikog o psalmima. Psalmi su tišina duše, darovatelji mira, uspokojitelji smutnih i burnih pomisli. Tradicija pripisuje psalme Davidu, ali svakako da postoje tumači koji misle da su i svih tih 150 psalama nastali i u malo drugačije vremena i od drugih autora. Oni su najuzvišeniji deo književnosti i dometa među knjigama Svetoga pisma. Psalmi imaju svoju podelu na himne, na prozbe, na traženja, moljenja, ali i na zahvaljivanja, i na proslavljanja. Evo, kaže, slavite Boga. Eto, tako, oni proslavljaju najlepše Boga. I na kraju, eto, od svih tih onih nekih stihova koje imamo, iz svih tih poznatih i manje poznatih psalama, a svi su u stvari poznati, ja sam izvojio ovaj. Sa čistim čisto, a sa nevaljalim nasuprot nje. Hvala. Neko video otvoreno, hvala na prilici, na časti. Čitajmo psalti, nek to bude poruka. Dobrodošli. Hvala, oče Milane, samo da kažem, dobro da sam posetio. Naša biblioteka i ovu izložbu i ovo otvaranje upriličila kao naš skroman doprinos proslavi Svetog Save. Hvala. Vi izvolite sad, poslužite se, ovdje, malo smo skromno posluženju primjeru.